Hvala puno za čestitke, pa ništa, eto, druga utakmica, druga pobjeda, ubedljiva isto, još jedan gol više u odnosu na prošlu utakmicu, tako da smo zaista prezadovoljni ovim prvim delom i dve utakmice, kažem dve pobjede, nema šta, stvarno odličan učinak, samo da nastavimo ovako. Pa tako je, i kod prvog gola je odradio veliki deo posla i kod ovog mog drugog i posle dao gol iz penala. Nema šta, sve čestitke za igruka. Pa iskreno me ne čudi, s obzirom da smo namestili te nišanske sprave još u prošlom prolećnom delu prvenstva, tako da sad samo nastavljamo tim putem. Pa naravno, nema šta, Zvezda je najveći klub na Balkanu, Evropi, na svetu, tako da gde god odemo mi imamo podršku i na to uvek računamo.